Zemlje boravili su u Beogradu da bi otkrili tajnu uspeha matematičke gimnazije. Želeli su da saznaju po čemu je ta škola specifična i zašto njeni đaci osvajaju brojne medalje u svetu. Osim đaka Beogradske matematičke gimnazije, u klupama su protekle nedelje sedeli i direktor i profesori gimnazije iz Malmea. Švedski pedagog je interesovalo kakav je program, da li se izlazi iz njegovog okvira, učili se isključivo iz srpskih knjiga, kakva je komunikacija između profesora i đaka i atmosfera na časovima. Kažu da su ovde naučili veoma važne stvari, između ostalog da sa talentovanim učenicima treba da počnu da rade i pre nego što stignu u gimnaziju. Učenici ovde uče od 13. godine. To je nešto što i mi smatramo da moramo da učinimo. Stvarno smo impresionirani onim što smo ovde videli. Direktor švedske gimnazije, rođeni Somborac Nikola Šarac, smatra da mladi matematičari u Srbiji imaju mnogo više mogućnosti za razvoj talenta nego njihove kolege u Švedskoj, dok je u toj zemlji više prostora ostavljeno za opšte škole i sportiste. Mi ga želimo da stvorimo i zbog toga smo došli ovde u Beograd. Računamo koliko je nama potrebno ovde i tu nekih 5, 6, 7 godina i to veoma upornog rada i velike podrške naših vlasti, političara Švedske, da bi dostigli taj nivo koje je matematička gimnazija ovdje prikazala. I domaćini su saznali nešto od švedskih kolega. Najviše me interesuje kod švedskih profesora kako njihov način, dakle, takmičenja, koncept uopšte, i zanimalo me nivo na kome oni rade. Mi smo nekako više skloni teoretiziranju, a oni su vrlo praktični i naravno zbog toga i postižu takve uspehe u privredi. Ovo je prvi korak povezivanja dve gimnazije. Švedski profesori nameravaju da osim sa našom i sa drugim srodnim gimnazijama u Nemačkoj, Francuskoj i Španiji uspostave mrežu uspešnih škola, razmenu znanja, učenika i profesora.